Evo o čemu je reč. Kineski naučnici uspeli su da naprave tri super krave koje mogu da daju neobičajeno veliku količinu mleka, 18.000 litara godišnje. Embrioni su napravljeni od ćelija uha visokomlečnih krava, a telad je nosila surogat krave. Šta ovaj poduhvat znači za nauku? Koliko smo blizu masovnog kloniranja životinja i da li je strah od kloniranja ljudi opravdan? To pitamo profesora Olivera Stojkovića, profesora sa Medicinskog fakulteta i šefa DNK laboratorije Instituta za sudsku medicinu i Slobodana Bubnjevića, naučnog novinara. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Je li naš strah opravdan, profesora? Strah od kloniranja ljudi, je li to, je li ovo početak? Početak kloniranja je stari skoro već 100 godina. Ne, to znamo, da. Ja znamo za Tako da ovo ne predstavlja korak ka kloniranju ljudi. Dakle, vi danas u svetu imate kompanije koje ovaj posao koji je reklamiran u novinama rade za 20-25 hiljada dolara po primerku. Znači, ove tri krave bi... Na nivou eksperimenta i da ili na nivou usluge. Ukoliko vam umre vaš kućni ljubimac, vi možete da ga klonirate i da dobijete genetički identično kućnog ljubimca za otprilike tu nekakvu cenu. Se neko predeljuje za to? Pa, ne znam, Barbara Streisand, mnogi ljudi, nije to tako velika. Mnoge poznate ličnosti... Koje mogu sebi da priušte 25.000 dolara. Pretpostavljam da to nije toliko velika cena da i nepoznate ličnosti koje nisu medijski interesantne, to se, mislim, kako bih rekao, to je usluga iz kataloga, čini mi se da toga ima puno. Ova konkretno vest odnosi se na činjenicu, odnosno na najavu da će kineski taj institut da napravi krdo od 1000 krava. Dakle, drugim rečima, da će krave moći da se u velikom broju uzgajaju na ovaj način. Ove pojedinačni slučajevi su i do sada bili prisutni i u nauci i u tehnologiji. Na ovo vaše pitanje koliko je to opasno, koliko ja znam, 2008. godine je Američka agencija za lekove, analizirajući do tada napravljene krave koje su mlečne krave, goveda mlečna, ustanovila da nema nikakvih razlika u kvalitetu, sadržaju i tako dalje mleka koje daju krave dobijene konvencionalnim putem, pri čemu i pod konvencionalnim putem podrazumimo veštačko osemenjavanje i krave dobijene na ovaj način. Da, i ono što su naveli da bi ovakve krave, ove krave, kao što sam rekla, dali neobičajnu veliku količinu mleka, 18.000 litara, ali dakle, kog sastava bi ovo mleko bilo? Evo, dakle, kaže profesor, ništa drugačije nego ovo koje konzumiram. Pa, zapravo, zanimljivost sa ovom vešću je način na koji je ona narečena. Dakle, prosto proizvedene su krave. Dakle, nisu proizvedene, to su se krave rodile u surogat majci. Dakle, one su prirodne za svim, dakle, ono što je pipnete. Dakle, nije robot, nije ništa, nego to je sasvim obična krava koja zapravo u toj jednoj relativno dobro ovladanoj tehnologiji koja je komercijalna, kao što profesor kaže, možete prosto da u jednoj određenoj fazi razvoja embriona, vrlo ranoj, izvršite neke igre sa DNK. Dakle, ovde konkretno pomenuli ste, dakle, od te Holstein vrste uzimano iz ćelija uveta materijal koji je zapravo pomogao da te krave kad se rode budu one koje će davati veliku količinu mleka, pošto su one potpuno prirodne, sasvim obične krave, sa čudnovatim poreklom, koje je malo miksovano u laboratoriji, one daju najljubičnije moguće mleko. 18.000 litara je velika količina, ali ako pogledate, dakle, kad to možda zvuči čudno našim poljoprivrednicima, ali ako to svedemo na dnevnu količinu, to vam je nekde oko 50 litara mleka, a oni koji malo bolje znaju da to nije 10 ili 100 puta više nego što da je normalna, ajde kažemo, danas krava na velikim farmama. Dakle, to je negde oko 1,5 puta, 2 puta više. Ukoliko nije toliko više, zašto se onda poseže za tim? U kom smislu je neka ušteda ili... Značajno je ako vi imate kravu koja vam daje duplo više ili 1,5 puta više. Dakle, to je ekonomski vrlo isplativo. Dakle, u tom smislu to je nešto što postoji. Ja bih tu samo jednu stvar dodao. Dakle, mi ovde ne vidimo nekakav stvarni novi naučno tehnološki prodor u odnosu na to što inače može da se uradi sa genetičkim tim eksperimentima. Ovde vidimo da su to uradili Kinezi
A ne znam da ste obratili pažnju kako svaki put kada iz Kine dođe takva stvar koja evo sad ima i tu komponentu koja je megalomanska, oni će napraviti veliko krdo, to izaziva uvijek dodatnu pažnju, između oslog iz dva razloga. Jedan je što su ove genetičke manipulacije, da ih tako nazovem, američka tehnologija pre svega, a drugi je što su neki od zakona, dakle i te regulative u Kini možda malo liberalniji i labaviji, pa smo onda možda malo više zabrinuti za mogućnost manipulacije. I onda to dođe do nas ovako kao jedna strašna vest zapravo. I nije, ja bih rekao. Ne bi se ja složio oko te liberalnosti u Kini. Ovdje čovjek je uhapšen 3 godine proveo zbog editovanja dece. Ali nije važno. Ali je to ipak uradio. Ipak je uradio pre nego što su ga uhapsili. Klonirao je. Aha. On nije klonirao, genetički je modifikovao. Možda ovdje treba razjasniti da postoje dve tehnologije koje, odnosno dva različita termina. Jedno je ovo kloniranje. Dakle, ove tri krave su genetički identične svojoj majici. One su iste kao njihova mama koja je podarila umjesto svoje jajne ćelije, podarila je ćelije kože uha i te ćelije su korištene da bi se napravila cela nova krava. Kao kad uzmete, ne znam, odlomite muškatlu pa zabodete muškatlu, dobit ćete celu genetički identičnu muškatlu. Ove krave nisu genetički editovane, one znači nisu ni na jedan način izmenjene da bi davale više mleka. Oni su jednostavno uzeli i klonirali onu kravu koja se pokazala da je uspešna u toj produkciji. A što je pokazalo do sada, evo kažete, bogato iskustvo, skoro čitav jedan vek kloniranja? Ima li tih nekih mutacija, ima li nekih nepravilnosti? Koliko zdrave jedinke se formiraju kloniranjem? Jer laici obično onako zaziru da je, eto, to je nezdrav način, to je nezdrav proizvod od toga. Kao i seksualnom reprodukcijom. U nekim slučajima se nastaju zdrave bebe, u nekim slučajima nastaju bolesne bebe. Procenat bolesnih nije značajno viši. Kod jedinki već 20 različitih vrsta je klonirano i sad imamo različite podatke za različite vrste. Uspešnost u kloniranju je relativno mala, oko 1%. Znači od 100 klonova koje napravite, otprilike 1% će da preživi. Uspešnost. Zašto? Pa ni uspešnost u seksualnoj reprodukciji vam nije nešto značajno veća. Jest, 10% ili 20%. Ali ovo je u veštačkim uslovima, u kontrolisanim uslovima. Zašto ne mogu da se izbjegnu neke? Je nastao taj embrion. Na velikim serijama vi ćete vidjeti da oni moguće da, recimo, bebe, odnosno mladunci životinja nastali na ovaj način, su možda malo krupniji. Dakle, i ova tri teleta su isto bila neobičajno krupna, pa ih je veterinar morao poroditi carskim rezom. Ali to nije, imate krupnu teladi ovako. A posebno imajući u vidu da ovde, znači ja ne znam koja sorta krava je poslužila kao surogat. Holštajn krave su koliko ja razumem relativno krupne krave u odnosu na ove neke druge. Da, i svaki put kada se govori o kloniranju, postavlja se i to etičko, odnosno moralno pitanje. Jel i tu ima neke evolucije u tome da se to nekako na taj način prihvatilo? Pa dobro, mislim, tu je profesor podvuko i to stvarno treba reći, možda ja sam malo neprecizno rekao, dakle, u principu kloniranje ljudskih embriona je zabranjeno, to je nešto što u ovom trenutku svakako spada u domen nečega što u ovom danas uopšte ne potpada pod nešto što je dopustivo i što ljudi rade. Ali meni je žao što nismo čuli drugi deo vaše rečenice koji ste nameravali da kažete o tome da postoji druga tehnologija, dakle, pored kloniranja, gde vi prosto napravite, ovo s muškatlama sjajan primjer, ali vi možete prosto postojeći DNK materijal tokom tog razvoja da zamenite tako što biste prosto promenili nekakav, ajde, kompleks, neki sistem gena koji već postoji. Dakle, to je potpuno drugačija zapravo tehnološka osnova i ona otvara s jedne strane i obilje zaista dobrih mogućnosti, ali neka
neka pitanja o tome kako, kuda vode ti eksperimenti. Dakle, možda one nisu etička, ali s druge strane, ja bih tu podvukao posebno da mi danas, kad posebno postoje ove, aj kažemo, genetičke makaze kao CRISPR-Cas10, Cas9, izvijem se, dakle, možete prosto da uradite neke stvari koje su, na primjer, 20 godina prethodno bile nezamislive, a mi već danas koristimo blagodeti te tehnologije, tako što se koristi veštački proizveden insulin koji se zapravo uz pomoć genetičke modifikacije bakterija pravi i zaista omogućuje velikom broju ljudi mnogo kvalitetniji način života nego što je mogao u prošlosti. Tako da, genetika, iako možda izaziva izvesnu bojazan, neke nam direktne koristi donosi, a ovdje kada je reč o ovim kravama, očigledno je tu kako bi rekao komercijalna komponenta koja... Da, pa zato sam vas ja pitala kako se ovo razvija, dakle, da li će se desiti nešto što je sada nezamislivo za 10-20 godina? U smislu reproduktivnog kloniranja ljudi, da. To je i našim ustavom i zakonima, a i u zakonima i ustavima drugih, ne ustavima, u zakonima drugih zemalja također zabranjeno. Terapeutsko kloniranje tkiva i organa nije zabranjeno, tako da neki aspekti tehnologije kloniranja bi možda mogli da se koriste. Dakle, ne celo čovek, ali možda srce koje biste mogli, odnosno mišićno tkivo i srca koje biste mogli da transplantirate osobama koje su imali infarkt. Da, to bi bilo revolucionarno. Da, hvala. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.